Ovo puta je bilo stvarno akademski 15 minuta i to je samo zahvaljujući našem gostu dok je ušao, upoznala bolnicu i dok smo se vidjeli. Znači, današnji vanredni, da ga tako nazovem, sastanak kolegijuma svih načelnika je povod posjeti doktorke Vesne Jovanović i znate da je ona direktorka Lekarske komore Srbije. Po zanimanju, ako neko ne zna, ona je specijalista hiruške ortoped, odnosno ortoped sa Banjice. Pa ćemo sad iskoristiti priliku taman da organizujemo da dva ortopeda odu na Banjicu da se dupiju za kolena. Inače, želje je da se jednostavno upoznamo, obilazak ustanova. Lekarska komora je pripremila memorandum u saradnji. Članovi stručnog savjeta su sa tim već upoznati, sada upoznamo i vas. Znači, mi ćemo danas da potpišemo memorandum o saradnji između Lekarske komore Srbije i opšte bolnice Pirot. Ono što je bitno, to su par stvari u tom memorandumu, kaže, principi saradnje su partnerstvo, strane potpisnice će sarađivati u dobrom duhu u skladu sa zakonskom regulativom Republike Srbije i svojim pravnim aktima, transparentnost, strane potpisnice će među sobom razmenjivati informacije u cilju realizacije zajedničkih aktivnosti, odgovornost, strane potpisnice preuzimaju punu odgovornost za realizaciju zajedničkih aktivnosti, nezavisnost i samostalnost strana potpisnica memoranduma je ključni uslov za nesmetano i kvalitetno ostvarivanje njihovih uloga u primjeni ovog memoranduma i jedinstvo u donošenju predloga za unapređenje rada zdravstvenog sistema Srbije. Tako da je to ono što bi mi rekli oficijalni deo, ja dalje ne bi ništa dužio, daću reč našoj gošći, a posle znači imamo mogućnosti da postavimo pitanje, da damo predlog i sugestije na dosadašnji rad, da damo možda neke naše ideje za dalji rad, šta možemo, gde možemo, koliko možemo i šta je u našoj moći. Znači, svi znamo šta je dobro i šta je lepo, ali moramo da se ponašamo u skladu i sa situacijom, sa planovima koje nam naš osnivač, odnosno Ministarstvo zdravlja, predlaže. Moramo da se pratimo finansijska sredstva koje nam daje fond i da pratimo normative i planove koje pravi Batut. Tako da svi znamo našu problematiku, mi nemamo, što ja kažem, jednog šefa, imamo najmanje tri šefa, ali evo sada mislim da i po prvi put imamo i partnere koji treba da nam pomogu da naše probleme rešava. Doktorku smo upoznali da u našoj bolnici, što se tiče lekara, u ovom periodu relicenciranja nema problema, da su svi lekari skupili dovoljan broj bodova i da će svi dobiti nove licence, samim tim nastavak rada bit će nesmetan. Ja se zahvaljujem direktoru, mom delegati Skupštine, dr. Ilić i svima vama što ste došli. Mislim da Lekarska komora treba da zauzme mesto koje pripada u zdravstvenom sistemu i da svako od kolega shvati da je tu ta komora zbog njih, a ne da postoje takvi animoziteti koji su postojali do sada, s obzirom da većina kolega shvata komoru kao namet koji ne donosi nikakav bonitet. Mislim da će se to u nekom budućem periodu izmeniti. Jako je važno da se svi među sobom upoznamo, da saznamo od vas direktno praktično od samih kolega ili od predsednika zdravstvenih ustanova i od naših delegata šta je ono što vas muči i da vi praktično u svakom trenutku možete direktno od nas da saznate šta je ono što se menja u regulativi, šta je ono što vi mislite da bi komora trebala da predstavlja za vas i da vam na neki način vrati. Svuda u svetu komore lekarske su praktično pandan Ministarstvu zdravlja, one su toliko snažne i imaju moć da ono što je dobro za lekarstvo praktično proguraju kroz zdravstveni sistem i nadam se da će i naša komora to postati. Znači, sad smo u tom nekom izuzetno violentnom periodu oko tog relicenciranja, nije se znalo šta će, menjala se zakonska regulativa, kasnilo se sa time, smanjen je broj bodova na dobrobit lekarstva, da nije bilo toga, 30% lekara ne bi moglo da obnovi licencu, ovako je to negde na nivou 1000, što je otprilike, ne znam, oko 5% onih koji su sada došli na obnavljanje licence, koji će morati da polažu taj licencni ispit, što je na neki način i teška stvar, a s druge strane zakon se izmenio tako da onaj ko nema licencu dobija otkaz istog trenutka, nema više tog nekog mentorskog rada. Tako da, eto, mislim da će u budućem periodu to da ljudi shvate kao neku važnu obavezu, vidim da je ovde to već tako, osim nekoliko medicinskih sestara koje nemaju, čujem da svi drugi imaju uslova da obnove licencu. S druge strane, pravilnik o kontinuiranoj edukaciji,
je izmenjen i stupit će sutra preko sutra na snagu i on dozvoljava lekarsku komoru da ona bude organizator skupova i skontinuirane edukacije, ne iz svih oblasti, nego iz oblasti kojima se bavimo, odnosno naših poslova. Od kako je Vesna direktor, ne znam, u stvari nema još ni godinu, nema još godinu, ni godinu dana, počeli su da duvaju neki novi vetrovi. Mislim da se to vidi, čak i da sve kolege to mogu da vide. I ako ništa drugo, i same izmene, znači, zakona o komorama i izmene pravilnika o licenciranju su na neki način dobrim delom posledica i toga i njenih kontakata sa ministrom zdravlja i svakodnevnog boravka u ministarstvu sa sekretarima ministarstva. Dakle, neuporedivo bolji odnos sada komora ima sa ministarstvom zdravlja nego što je ranije imala i jedna od konkretnih posledica je smanjivanje broja bodova na 140 i manji broj kolega koji će sad morati da idu na relicenciranje, odnosno na polaganje ispita za relicenciranje. A isto tako, praktično prekinut je taj neki tihi ili glasni rad sa Srpskim lekarskim društvom. Moram da istaknem da mi u Pirotu nikada nismo imali taj rad. Mi smo delili prostorije i sada delimo prostorije sa SLG-om, tako da je naša saradnja zaista odlična. Tako da, možda može, onda ima tu još nekih konkretnih primjera, recimo cena relicenciranja je sa nekih 6.000 dinara sada za nas smanjena na 200 dinara, što, složit ćete se, nije za zanemarivanje. Onda, cena sada polaganja licencnog ispita u Lekarskoj komori Srbije je najniža u odnosu na sve ostale komore. Tako da neki konkretni efekti i rezultati se vide i to po mom nekom mišljenju za manje od godinu dana je postignuto mnogo, mnogo više nego što je postignuto za sve prethodne godine.